Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, vi pratite program regionalne televizije Pirot, a na moje zaista veliko zadovoljstvo, naš gost, jedan od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, Vladimir Pištalo, uzgred i upravnik Narodne biblioteke Srbije, pričat ćemo malo i o tome, ali zaista pre svega hvala vam za gostovanje u našem programu. Hvala vama, baš mi je drago da sam u Pirotu. Dakle, neposredan povod za vaše gostovanje je promocija koja se organizuje povodom vašeg najnovijeg dela, Pesma o tri sveta. U pitanju je jedna od zaista najinteresantnijih knjiga koja se pojavila poslednjih par godina, čini mi se, u Srbiji. Jedna zaista interesantna priča. Vi ste počeli svoju, dakle, čitaoci su vas upoznali sa Kortom Maltezom, dakle, pričamo o Hugo Pratu. Meni ovo delo je zaista pratovski na neki način, iako se dešava na prelazu dva veka, Korto Malteza se dešava u 20. veku, ali tu je priča o Veneciji, priča o susretu svetova, sukobu civilizacija, tako da mi na neki način zaista deluje pratovski. Kako vam se čini to poređenje? Interesantno mi se čini, jer Prat je simbol za imaginaciju. Onda, kao što ste rekli, Prat je venecijanac. Da, da, i to. A ovo se dešava u jednom venecijanskom miljeu, jer je Boka Kotorska tada bila venecijanska. Nije, do kraja 17. veka bilo je delova koji su bili i turski. I onda je rekao jedan paša, nikad nije bilo da dva neprijatelja ulaze na ista vrata, a ta ista vrata su veliki. Tako da to se promenilo kada su pali Risani i Herceg Novi krajem 17. veka. Kao što ste rekli, knjiga je na prelazu 17. i 18. veka i Perast je bio jedan mali aristokratski venecijanski grad. Gospod Škrpjela, onako jedna barokna tabakera, izgleda kao venecijanska crkva. Osim toga, jako veliku ulogu u knjizi igraju gusari. A Korto Malteza je gusar, jedan vrlo simpatičan gusar, ali gusar. I kod Korto Malteza je ta ideja, on ima svoj taj brod, i on je, ne znam, danas je u Veneciji, a posle nekog vremena može da bude u Brazilu ili može da bude u Australiji. Naravno, ne plovi se to tako brzo, ali ta ideja da nema granica fizičkih, a te granice koje ne postoje, to su granice mašte pratove koje stvarno nisu postojale, i on je i sam živio jedan pustolovan život i jedan život koji se dešavao na čitavom svetu. On stvarno je živio i u Argentini, kao mlad čovek je živeo u Etiopiji, i ta ideja sve povezanosti sveta, pre svega u mašti, a onda delimično i stvarno postoji i u jednoj i u drugoj knjizi, i to je ono što su kritičari prepoznali kao sumatraističku liniju u toj knjizi. Jer u Sumatri kod Miloša Crnjanskog isto imate tu ideju da su sve stvari povezane. To je njemu palo na pamet, to je bio avangardna ideja, krajem, početkom 20. godina posle Prvog svetskog rata, i to ranije nije bilo moguće. Ovo mi je važno da kažem. Znate, veći deo svetske istorije, jedan običan čovjek nije išao dalje od 10 km oko svoje kuće. Možda je mogu da ode na neki okol Vašar, a i to ne mora da bude. Otiće brat ili otiće neko i tako. Većina ljudi su živjeli u jednom zatvorenom svetu. I onda prvi put svet se povezuje velikim delom zahvaljujući gusarima u službi imperije. Kao što su Francis Drake ili Barbarossa ili Kovicko Bujović, isto bio gusar u službi, a i admiral. Te stvari se nisu odvajale. I admiral i gusar u službi Venecije, što vi kažete. I oni su povezali svet i taj svet postaje povezan tad u 17. i 18. veku, jer su Evropljani otišli do Japana, otišli su do Indije, otišli su do Kine, otišli su do Brazila, i manje više ta ideja, nije to običan čovjek znao, ali pomorci jesu znali, ta povezanost sveta, da je svet jedno mesto. Da dolazi, ne znam, Nešpola ili Buganvilija u Boku, da je donesena iz Južne Amerike. Ja kažem, mi danas živimo potpuno normalno tu trosvetnost. Tri sveta su Amerika, Afrika i Evropa. I da je ta više svetnost danas potpuno normalizowana, a pre ovoga momenta nije bila moguća, nego se živeo taj lokalni život. Pa ako me pitate kako živite trosvetnost, evo mi smo sad u biblioteci, ovo su sve svetovi. Sve ove knjige su svetovi i one dolaze iz svetova. Ali sam ja mislio nešto mnogo jednostavnije. Ja ne znam porodicu, ti ljudi koji se družili sa mojom mamom i tatom, čije neko od dece nije negde.
koje nije negde u inostranstvu. Znači, ta neka majka koja možda ne zna mnogo o nekoj Kaliforniji, ali zna da joj je ćerka tamo. Da, da, da. I to uopšte, ovi klinci sada koji razmišljaju da li će ići u Norvešku ili će ići u Irsku. To je sve ta više svetnost i jedna vrsta kulturnog izazova. Da znaš da ljudi se i ponašaju i jedu i misle drugačije, sve je to ta sumatraistička ideja i u nju je upisana avantura, a to je što vi nazivate tom pratovskom idejom. E sada, ali odlučili ste se da glavna junakinja bude žena, dakle praktično Ozana Božana, već ovo su njene avanture. Zbog čega ste se odlučili da tom glavna junakinja bude i ženskog roda? Korta Malteze su stalno negde, neke žene tamo jako važne, ali nisu glavne. On je, on je tu najvažniji. Ovde žena zato što ona je aristokratkinja koja dolazi istovremeno iz dva grada, iz Perasta i Kotora. To je vrlo blizu, to je neka 2 sata hoda, ako se sećam, ne više od toga. I mislim da isto 2 sata veslanja u barci. To je jedan kulturni svet, mada je Kotor stariji. Njegove tradicije sežu dublje. Perast postaje nezavisno crkveno nezavisan, to je u to vreme bilo najvažnije, negde u 17. veku, ne pre toga, dok je Kotor stvarno veoma, veoma stari grad. I ona iz tog sveta biva oteta, otmuje gusari i onda ode u Severnu Afriku. To se mnogo dešavalo. To danas zvuči kao jedan veoma neobičan zaplet. U ono vreme uopšte nije bio neobičan. Negde, pravo da vam kažem, ne mogu da setim, 1625. je bio veliki napad gusara i uzeli su 300 ljudi iz Perasta. Muškarci su bili na plovidbi, bio je juni, straže nisu bile jake, uglavnom su bile žene, deca i stari ljudi, koji su onda odvedeni u Severnu Afriku za otkup. Ta otmica ljudi, to je kao u Somaliji pre nekog vremena, otmica ljudi zbog otkupa je bila jedna od najnormalnijih stvari, to se stalno dešavalo. Tako ona odlazi u taj svet severnoafrički i upozna ga protiv svoje volje, ali sa velikim interesovanjem. Onda ona posle toga odlazi u Ameriku, u Salem, gde ona priča o vešticama, mislim da ću večeras da pričam o tome na književnoj večeri malo više nego što sam do sada pričao, tu je otme Indijanci. I onda se ona vrati kao stara žena, ali to je priča o dvostrukoj otmici. I ona na neki način ustanovljava da je svet pun učitelja i gospodara. I ona ima tu situaciju da ona ne poseduje sebe. Kad pomislite, rob ne samo da ne poseduje svoje vreme, ne poseduje svoju volju, nego ti neko govori, idi tamo, radi ovo ili ono, nego doslovno rob ne poseduje svoje noge, ne poseduje svoje ramena, ne poseduje svoje ruke, ne poseduje svoju glavu, ne poseduje svoje oči, nego ih poseduje gospodar. I ona je u tom svetu koja je prepuna gospodara, ja mislim da je i današnji svet prepun gospodara i učitelja, ljudi koji ti govore kako da živiš, samo što je onda to bilo očigledno. I ja sam mislio da je ženska pozicija, to je ono što je Heidegger govorio, bačenost u život. Ili ono što je Dis govorio, da je bez imalo znanja i bez svoje volje došao u taj život. Da je ta pozicija ranjivosti više podvučena kada se radi o ženi. Jer je muška uloga bila, naročito ovi peraštani, bila borbena, mornarska, aktivna, dok su žene na neki način bile u tom kućnom svetu i ona izlazi iz njega. Ona ne živi kao Penelopa, ona živi kao Odisej. I ona priča tu priču aktivnu, punu saznanja. Čak je ona u stvari i pametnija i otvorenija, ja bih rekao, nego većina ljudi njenog vremena, jer ljudi se plaše mišljenja drugačijeg nego što je njihovo. I uopšte ne pokušavaju da razumeju drugačije ljude, nego ih odmah opstruiraju na neki način. Ozana nema to. Ona iz pozicije velike ranjivosti dolazi do pozicije zaista toga sumatroističkog razumevanja drugih ljudi. Ona se ne plaši da razume, ona uživa u tome. I to mi je ta ženska pozicija bila prednost u pripovedanju. Od te inicijalne ranjivosti i nekontrolisanje stvari do jednog velikog uspeha njenog da shvati sve te svetove.
Koliko vam je značilo na neki način i to, pretpostavljam da ljudi znaju da ste i boravili u Americi, bili profesor istorije na univerzitetu, prilikom, pretpostavljam da ste radili ozbiljno i obimno istraživanje kada ste pisali čitavu ovu knjigu. Koliko je trebala priprema zapravo za ovu knjigu kada je u pitanju to neko istraživanje? Nenad me podsjeća da je ideja za ovu knjigu, da sam mu ja rekao negde 2009. Ali samo osnovne stvari. A ovo 3 godine je trajalo samo pisanje sa istraživanjem. Istraživanje je bilo i ranije, ali 3 godine je trajalo svakodnevno pisanje. Ja sam doktorirao američku istoriju na univerzitetu u Novom Hempširu. Katedra tamo u univerzitetu na Novom Hempširu u Duramu se smatrala jednim od najboljih za kolonijalnu istoriju. Tako da sam ja prilično, prvo, pošteno govoreći, ljudi mnogo ne znaju ni o Boki u vreme Venecije, u 17. i 18. veku. Prvo je taj svet, koji je naš svet, trebalo rekonstruisati. Ali ja sam dosta znao, ne svaki detalj, to uvek mora da se uradi, ja sam osnovnu priču o kolonijalnoj istoriji znao. Imate borbu dve sile tamo, Nove Francuske i Nove Engleske. Nova Engleska je uslovno rečeno Boston i skoro sve do Njujorka, a Nova Francuska je Montreal, Quebec i tako. I tu su, kad bi god Francuska i Engleska išle u rat u Evropi, one bi Nova Francuska i Nova Engleska morala da ratuju tamo. Nova Engleska je imala više ljudi, Nova Francuska je imala više Indijanaca. Bili su bolji diplomati, znali su da se dogovore sa Indijancima i onda se više indijanskih plemena tuklo na njihovoj strani. I to je taj, onda, to je vreme kada su katoličanstvo i protestantizam, naime puritanizam, su se smatrali zaista ozbiljno drugačijim religijama. Danas u toj istoj Novoj Engleskoj čovek koji je protestant, a hoće da se pomoli, možda uđe i u katoličku crkvu, nikom neće praviti probleme. U ono vreme, Amerika Severna je formirana kao antikatolički projekat. To danas uopšte ne izgleda tako. U ono vreme su to bile ozbiljne religijske razlike. Katolički sveštenik, trgovac je mogao, ali katolički sveštenik nije mogao u Salemu ili Bostonu pod pretnjom smrti. Tako da ovi ratovi imaju i element religijaznih ratova. Pored toga imate Indijanca i na jednoj i na drugoj strani i imate tu dosta interesantnu priču o salemskim vešticama, koje sam ja isto upleo u ovu svoju pripovest, a onda je trebalo naučiti i neke druge stvari, šta su kuvali ljudi, to nisam znao. Mislim, ovu osnovnu priču sam znao kao istoričar, pošto se istorija kuhinje ili prehrane ne predaje, to mi je bilo jako interesantno, jer morate da znate kako su ljudi živjeli svakodnevni život. Kada su sedeli, kako su pripremali hranu, o čemu su razgovarali, e ta istorija svakodnevnog života, to je bilo nešto na čemu sam radio naknadno, a ovu osnovnu priču u pravu ste, pomoglo mi je to što sam doktorirao američku istoriju. Pretpostavljam da ste kao klinac volili Poslednjeg Mohikanca, s obzirom da je to taj... To je taj svet i opet Prat Manara, ovaj... Indijansko leto. Indijansko leto koje se dešava u tom kraju. Ja sada, volio bih da malo popričamo, s obzirom da ste i upravnik Narodne biblioteke Srbije i o savremenoj srpskoj književnosti, volio bih, s obzirom da je u Pirotu trenutno sajam, da pomenemo i zaista velikog srpskog pisca Gorana Petrovića, koji je nedavno preminuo i koji je bio zaista jedan od najznačajnijih naših savremenih autora. Kako vama kao upravniku biblioteke izgleda sada savremena srpska scena? Znate što, prvo šokiralo me to za Gorana. Javio mi je neko, Srnja Milić mi je javila sa televiziji. I kao, Vlado, ja bio bolestan. Uhvatila me ova gripa koja je pola Srbije uhvatila i kaže, da li bi došlo nešto da kažeš? Ja kažem, ja ležim. Pa kaže, onda snimi. Ja kažem, dobro, hoću. I onda sam tako razmišljao. Znam da sam bio jako, jako šokiran i potresen kao svi ljudi. Puno ljudi. Gledao sam komentare. Zaista se srpska književna scena sa i obični ljudi, čitaoci, sa mnogo topline i tuge oprostila od Gorana. Davno nisam video iskrenije poruke koje su ljudi pisali povodom toga. I dan danas čovjek ima tu
neku vrstu poricanja, znate, da, tih stvari, i dan danas sam nekako šokiran. Pa i srpska književna scena se i deli kao i celo društvo, a ovde je bilo, čini mi se, potpuno jedinstveno. E, to je ono što me impresioniralo. Tako da, Goran je inače, kad pitate za biblioteku, on je dobio našu nagradu Vladan Desnica, koju književnici daju književnicima. On je takođe govorio na godišnjici biblioteke i govorio je na Kosančićevom vencu, gde mi hoćemo da kažemo da za to za nas nije gomila cigala i dalje, to mesto gde je uništena biblioteka u ratu 1941. Da, da. Gde je 500.000 srpskih knjiga izgorelo u jednom od najvećih kulturcida, uništavanja kulture, i onda mi tu držimo književne večeri, i Goran je bio jedan od prvih pisaca koji su tamo takođe čitali. Tako da, zaista veliki, veliki gubitak. Što se tiče srpske književne scene, znate, ne može čovek sve da prati. I ne može možda ni o svemu ni da ima mišljenja, i možda ni ne treba. I o svakoj pojavi, jer postoje ljudi kojima je to posao, a mi ostali smo tu u ulozi čitalaca, manje ili više. Meni lično nije krivo što sada ima više tih književnih nagrada, jer pisci nisu bogati ljudi. U vreme kad sam ja bio mlad čovek, mogo si da računaš da ćeš da objaviš tekst, ne znam, u Politici, u nekom od ozbiljnih nedeljnika, da dobiješ ekvivalent od 100 evra. Sad ne možeš ni to. Pevačine nastupaju za manje od 4.500. Ne ovi najveći, nego obični, znate, ljudi koji muzičari. Velika nesrazmera da su i glumci i muzičari, svi su nekako više cenjeni od pisaca, od priske, pisuje čast da objavim. Ajde, mislim, nemoj tako da razgovaramo, to je zaista obezvređenje posla pisa. Jedan moj prijatelj je rekao da je pisao svoj roman 2 godine i kaže, primio bih platu čistačice. Ajde, obračunajte mi koliko sam te 2 godine i platite. Ni to ne postoji. U vreme kad su pisci bili inženjeri ljudskih duša, o tome se više vodilo računa, i onda sve manje i manje, i na kraju nikako. E sada, ljudi insistiraju da je, ne znam, samo jedna nagrada dobra, a neke druge nisu dobre. Sve nagrade su dobre. Ako mlade ljude ili ljude srednje generacije ili ljude već afirmisane na neki način ponovo afirmišu, ako ukažu na knjige koje su se pojavile. I pored toga, uz te nagrade ide i nekakva materijalna nagrada. Te materijalne nagrade često nisu tako male. E sad, ovo je suprotno svemu o čemu sam govorio. Ako imamo 6 nagrada, mi ćemo se, pod uslovom da i dobiju različiti pisci, mi ćemo se te godine pobrinuti za 6 pisaca. Od tih sredstava nekad prosečan čovek u Srbiji možda živi 1 godinu. Aj, hvala ti Bože. Da makar neko dobro je urađeno pisima u 2 smisla. Da se ukazuje pažnja, da se upale reflektori za stvari koje su stvarno vredne, i da konačno pisci budu i od najmlađih do afirmisanih, da dobiju i neku materijalnu kompenzaciju. Sada kada pričamo o pisanju, o novinarima, je veštačka inteligencija već krenula da krade posao. Dakle, određene članke ljudi pišu uz pomoć veštačke inteligencije. Može li se u budućnosti desiti da neko kaže, hoću ljubavni roman, da se oni rastanu, pa da se mire, pa da i da se sve to kroz neki program izbaci. Kako vam izgleda? Meni je izgledalo, ovo vas pitam, jedna od najzastrašujućih stvari koje sam čitao u proteklih 1,5 godina, to je bio intervju sa veštačkom inteligencijom koju je radio glavni urednik New York Timesa. I to je zaista potpuno neverovatno. Znate što, to nastavlja da se razvija na način koji ne možemo predvideti. Znači, sve što vam ja mogu odgovoriti je o nivou veštačke inteligencije koji postoji sada. To će bude različito potpuno za 3 godine. Kamoli sad. Dakle, Noam Chomsky je govorio da to uopšte ne treba nazivati veštačkom inteligencijom, jer to nije veštačka inteligencija, to je program za plagiranje. To je mašina za plagijerizam. Dakle, to je ono kao kombinovanje. E sad, vodite računa da je to šta god da jeste,
da misli 13.000 puta brže nego čovjek. Tako da tu uopšte nismo u istoj s tim što nedostaje osnovni sistem povezivanja koji postoji, koji je kreativan, koji postoji u ljudskom mozgu, a u plagijatu ne postoji. Sve to može sutra prekosutra da se promeni. Ja sam nekad pravio tu male eksperimente, toga se plaše ljudi svuda na svetu. Nismo vi i ja prvi koji o tome razmišljaju. Bili u Danskoj s nekim drugovima i vidimo neki oblak napravio neku formaciju koja uopšte nije planina, nego izgleda kao da je planina, u stvari je oblak. I jedan moj prijatelj ukuca i kaže, kako se zove ova planina? Kaže, kako se zove zaliv, pa tako. I kaže, ispričaj mi legendu o toj planini, koju smo upravo izmislili. Tri minuta. Dobiješ legendu o toj planini, što je vrlo zanimljivo, impresionalno, ali što kažu južnjaci, a moje glupo, jer je toliko je to nekako predvidljivo, toliko je to nekako recitatorski, toliko u tome nema duše. To je kao poljubac sa robotom. Vidite, ja sam se već obradio, možda ta za 5 godina će uraditi, a ili da ne kažemo za 50, da, da. Možda će to biti drugačije. Ali tu ima jedna... Neke pesme su stigle na Billboardovu listu. Nešto zastrašujuće mehaničko na nivou sa kojim se suočavamo danas. Da, da. Slažem se. I još za kraj samo želim da vas pitam, evo, pričali smo, počeli smo sa pesmom o tri sveta, vašim novim, najnovim delom. Pre toga pisali, izdali ste jednu zaista sjajnu zbirku eseja, značenje Džokera. Šta planirate dalje? Zbirku putopisa. Najsličnija je ovome značenju Džokera, jer je značenje Džokera bilo je tu mojih eseja od 92. na primjer. A ovde će biti mnogo putopisa koje sam ja jedno vreme pisao redovno, kad sam, putujem ja i sada, ali jedna od stvari koje stvarno volim u životu putovanje. Verovatno zbog toga i ova trosvetnost i ta povezanost i taj sumatraizam. I ja ću da iskoristim eseje koji su, eseje putopisa, koji su izdati na različitim mestima, a pored toga ću dodati neke koje imam u beleškama ili možda i neke koje uradim kasnije. I onda ja sam, kad sam pisao značenje Džokera, knjiga bila manje više gotova. Ja sam je pisao još 9 meseci. Znači, ne znam, glačao sam pa gledao šta će doći prvo, šta će doći drugo, to je uvek važno. I ovde će biti tih eseja iz zadnjih, eseja putopisa, uprostite, iz zadnjih sigurno 20 godina, može da bude 25, i bit će ti novi takođe. I to će biti knjiga putopisa. Hvala puno i puno sreće. Hvala vam.